Alo, mislim da je konačno došlo vrijeme da započnemo novo preživljavanje. Šta vi mislite o tome, braćo moja? Pišite mi dole u komentarima, znači obavezno odgledajte ovaj video do kraja i recite mi vaše mišljenje o ovom novom serijalu. Pazi, ovo serijal se zove ni manje ni više nego 2D Minecraft preživljavanje. Pa ovo će da bude jednom riječju ludnica, ludnica, buraz moj. Ali čekaj, lajkujte prvo ovaj video. Znači želim da lajkujete ovaj video na 3-4 sad, jel može? Hajde, sačekaj ću ja da svi spremite. Jeste spremni? Ajmo sad, 3-4, sad lajkujte video, idemo 15.000 lajkova, buraz moj. Također, lupite taj subscribe koliko niste da postanete najjača brata na Balkanu i šta, upalite to zvonce. Znači, ovako vam misli da ovo 2D preživljavanje, buraz moj, halo, ovo je najtanji svijet u Minecraftu ikada koji ste vidjeli, halo, ali međutim, pazi, ova mapa se razlikuje po pitanju dosta nekih stvari. Pogledajte dole ova dva spunera, e pa sad, kakve oni veze imaju, buraz moj, itekakve, jeli, veze imaju, zato što bez njih bukvalno ne mogu ništa. Također, ovdje imamo jedan čest, ne možeš ne srati, ja mislio, buraz moj, da je kamen, razumiješ, nije kamen, nego čest, bravo, ajmo dalje. I pazi, kada ga otvorimo, imamo dosta nekih stvari, znači što se tiče samo, ja mislim da imamo svaku vrstu septinga, imamo malo hrane, jesi ovaj šupak pretrgu koji je pravio mapu, sam mi dva hljeba stavio, ima majmune jedan, imamo lavu, imamo led, imamo specijalan mač, buraz moj, specijalan mač. I pazi, imamo knjigu sa zadacima, pa joj, ja sam sve ovo već pročitao, ali sad ćemo zajedno da priđemo, znači zajedno ćemo ovo, razumiješ, da pročešljamo. Pogledaj ovo, buraz moj, ima 20 zadataka ima. Zadatak broj 1, napravi sobu za spunere. Pa to će da bude, pa to je za onaj dole spunere. Znači zašto? Zato što bukvalno od tih spunera ja ću da dobijam dropove koji će mi pomoći da ispunim sve sljedeće challenge, tačnije ovi, razumiješ, zadatke, nebitno. Hajmo dalje, broj 2, napravi generator kamena, to će biti ono picin dim. Kaže, napravi farmu pšenci, zasadi svaku vrstu drveta, zadrži dijamante, napravi kamene alate, napravi krevet, napravi farmu mrkvi, napravi farmu krompira, jebote mrva, dokad ću pravit, ajmo dalje, napravi kuću, napravi nakovanj, sakupi stek svakog drveta, joj, pa to će da bude mahalu, znači to moglo da potraje pofino. Gdje sam stao, znači napravi štab za pecanje, sam to prošlo, ne znam, upecaj ribu, ispeci kamen, napravi ugalj, napravi pecu, napravi džubok, svoj umor se od ovog pravljenja. Znači ja ništa nisam napravio, napravio sam sve, razumiješ, čitajući. Napravi makaze i kaže ovdje posljednji zadatak, uništi sve. E sad, ja ne znam šta je ovaj brat mislio pod ovo uništi sve, ali sam vidio, znači, halo, vidio sam, buraz moj, ako ne ispunim jedan zadatak od ovih koji piše, nisam završio mapu, tako da to ćemo lagano da odradimo. Ču lagano, treba će mi pol godine, ne veze, idemo dalje. Koji zadatak prvo da odradim? Ajde ovako, pa idemo redom, znači napravi sobu za spunere, no problemas, šta mi treba, da li da napravim, jao, pa sad ću ja da ovo odradim, nemam ja mjesta, ne veze, mislio sam da odmah napravim ovaj generator, ali neću, nije da neću, ja hoću, buraz, ali nemam mjesta, opet kažem. Prvo, logično, uzimamo ovo drvo i moram veoma da pazim da mi slučajno koje drvo ne ode dole gdje ne treba, razumije, znači ako ode dole u voj... Ma nema onda ništa od mene i od mog preživljavanja. Okej, to je to, ovo je uspješno uzeto. Idemo, pravimo crafting table. Znači, alo, prvi svečani crafting table. Čuj, majke, svečani crafting table. Ja šta men sve neće pas na pamet. Festi jebem, pa jel moguće ovo? Moje brate. Čekaj sad, ajde molim te sapling da padne. Jes da imam u čestu, ali bi volio. Joj, nema, ne veze. Pa nema problema, buraz moj, da li da ovdje zasadim ili ovamo ponovo, ne znam. Ajde ovdje ću sad zasad, pa ćemo vidjeti šta i kako. E, idemo dalje, nismo ni počeli kako treba. Uglavnom, znači idemo ovako da kopamo prema dole. Moramo napraviti, znači, tu prvu prostoricu. Obavezno da ste ogledali ovaj klip do kraja, razumiješ, znači nemoj da niste. I također, znači, ako želite da šerujete ovaj video, moram ovako da gledam da slučajno ne padnim. Jer pazi, ja ako padnim, aj što mogu glavu izgubiti, šta će onda, ne bilo dobro nikako. Prvi spuner mi je tačno tu pred očima i mislim da sam se već zajebao, a možda i nisam, čekaj, okej, super će ovo da bude,
bude i kad je Šone brat kaže bolan, bolan, pa halo, pa ja ću ovi challenge, tačnije ovi razumije zadatke, da riješim u roku od dvije epizode. U roku od dvije epizode, sam vidiš mjesec dana, kasnije Šone i dalje snima isto preživljavanje. Šta je bilo, Šone, nisi još završio, nisam jebiga, šta da se radi. Vidio ovog kamenčića, krenu on pasne, pa nećeš, nećeš, mili, znači nema ti pas, pa to ti je, okej, super ovo izgleda, da li bi ja sad, pa moram ja ovo još malo proširiti, znači još malo moram da proširim, joj, ajde, hoće li ovo drvo izrast, moj brat, jedva čekam sam da izraste, trebam drveta pod hitno. E, ovako sad prvo da sad napravim ovdje ove stepence, ili ti ga, čuj, mal ne reče merdevne, čekaj da ja posadim još koji sapling, možda će koji brže drvo da izraste, ajde, ovaj ćemo tu, ili neću. Ajma, neka ga tu, nek stoji. Da li da sklonimo ovaj blok odavde? Sklon ćemo. Oj, nemoj pas, dobro je, sreća, pa imamo ovu platformu. E, sad šta radim? Znači, uzmam još ovog kamena odavde iz razloga tog što mi je potrebno. Potrebno mi je, buraz moj, potrebno. Okej, pazi, joj, nemoj da iskopam dijamant. Ja mislim da je bio, stan da proštavam gore, jedan od zadataka je nešto bio vezan za dijamante. Nisam tačno sad siguran šta i kako. Sad ćemo to provjeriti. Znači, moram se ovako malo podsjećati, buraz moj. Zadrži dijamante, jest u pravu sam. Znači, ne smijem tu ništa da čačkam. Da diram, okej. Noć već pada, a ja kreveta nemam, znači nemam ništa, buraz moj, valja mi ostati budan čitav noć. I također imam ovdje ove spawnere, ajoj, brate moj, lajkujte video ukoliko još uvijek niste. Znači da ste lajkovali, ništa me nemojte pitat šta i kako. Gledaj sad ovo, buraz moj, ovi kad se krenu spawnovat. E, halo, da vam budem iskren, ja sam gledao kako mapa izgleda i kako je ovaj jedan lik igra. I sad ćete da vidite kako. Kakve sve dropove možete da dobijete, pa vi niste da vjerujete, pa niste vjerovat. Evo ga, drvo izraslo, pa to je, jao, ne, jel se ovo spunovalo, ja šta je, spunovalo se, brat moj, spunovalo, nemoj me sad, čekaj, ljudno, nije fair, čekaj, sam da uzmem malo ovog drveta, ali ono drvo tamo ne raste, evo ga, otac, pa šta mu je, pa kako ovo izraste prije onog, ništa meni ovdje nije jasno, alo, ako vama šta nije jasno, meni još više nije, ali moram past, ja mislim da imam automatski onaj keep inventory, ukoliko slučajno padnim, znači da mi se stvari zadrže, ali ne želim da riskujem. E, čekaj sad, imam mač, gdje onaj mač, evo ga, special mač, okej, gledaj sad ovu burazmu, jel on mene može udarit, ne može, super, ajde, ovaj može, buraz, nemoj jebote, ota, jao, ene, ode, jeste vidjeli šta je dropovo? Siguran sam da ste vidjeli one koske, buraz moj, što su bile, onda je stvarno bilo dosta koski, ali gledaj sad ovu, buraz, gledaj ovu, opa, prilazi, jao, aj polako, nemoj me, obrće me govno, čekaj, od vam, prić, jel ona je pao, dobro je, pao je, buraz moj, moram se povući, znači pogledajte ovo, braćo moja, ja sam dobio od samo jednog zombija što sam ubio, znači pazi, evo već sam potato dobio, znači mogu polako početi da pravim onu, razumiješ, farmu mrkvi, čuj, farmu mrkvi, farmu krompira, hoću reći, a usput dok krompir ne nikne i dok ne napravim sve to, znači ja mogu da jedem ovo čudo od njih, znači halo, polako, joj, sobu nisam završio, a noć je tako brzo pala, brate moj, joj, tu je, odjed, prić, moram ga čekat da priđe on meni, ajde, prić, nemoj past, priđi, ne, pašće, uj, neće, ne, pade glupani, joj, još me ostavi na, bukvalno, srce mi je ostalo, srce i pol, znači, buraz moj, čekaj, joj, evo ga hljeb, imamo ovdje hljeba, to je bitno, jediš one, jedi, moj brate, pa već sam u problemu. Još samo malo i ova prostorica je završena, znam da sad ne liči ni na šta, ali gledaj sad ovo, buraz moj, halo, gledaj ovo šta sam dobio, sam zato što sam ubio jednog skeletona, pa ja ne mogu te vjerujem, i ovo će mi dosta da olakša, zašto pitate se vi, e pa zato gledaj ovo, gledaj bun mila šta je, gledaj bun mila, odmah mogu sve pšence praviti, pa joj, ma nema, igra je, ma mapa je fenomenalna, znači rekao sam ja vama. Joj, braćo moja, svu noć sam ovdje ostao, čekam da se ovo sunce već jednom, razumiješ, mislim da izađe, kontaš, ozbiljna je priča u pitanju, moram i dalje da spazim, ali mislim da neće se više spuna, znači to je to, samo onako naveče se spunuje, ali baš iz tih razloga. I gledaj ovo, također dobio sam i bog, gledaj ovo, buraz moj, znači, halo, jeste vidjeli šta samo dobio?
šta sve dobijem samo kad ubijem jednog moba, tačnije jednog skeletuna ili zombija. Ovo je brutalno, ovo je brutalno. E sad, što se tiče saplinga, evo ga, odmah je tu drugi, odmah je tu drugi, odmah se to sadi, čudo. Znači, odmah se to sadi da što prije nikne novo, jer mislim da će mi glavni materijal ovdje da bude drvo i kamen, logično. Znači, to je to. Što se tiče zemlje, moram maksimalno da je štedim. Za sad je ovako kako je. Ovdje sam stavio zemlju, ali posle ćemo i to da preuredimo kontaž. Ima bola ovdje vilu da napravim ako treba. A sad da završimo ovu sobicu, znači kako tako kontaž, čisto eto reda radi nekako da to, da ima neki kao pro, da bude to kao neka prostorija, ajde tako da kažemo. I mislim da je to to, mislim da je to to i da bukvalno svaki mob koji se spunuje, znači da li bio zombi ili skeleton, znači mora ostati u ovoj sobi neku. Sem što može ovdje da se popne, ali koga jebe, koga jebe, znači ovako, ispunio sam prvi ovaj zadatak, ajde da kažemo, rećemo tako, zadatak broj 2, napravi generator kamena, ja mislim da ću to možda čak i da preskočim, znači to ću možda čak i da preskočim, a drveta više nemam, ali pazi ovo buraz, a šta je bilo, jel niklo drvo, pa jest niklo drvo, ko kad imam bone meala, bolan, pa ovo će biti, ma ne, ima da završim ovo za sekund, ovako mogu da nafarmam drveta more, buraz moj, bukvalno more. Okej, polako, ne smiješ ti nigdje, moj brate. E, super, šta sad da uradim? Znači, šta sad da uradim? Ne znam, nisam. Sad je vrijeme da napravimo generator kamena, međutim da bi to uradio moram prvo da zamijenim ove blokove sa drvetom, znači nema problema, to će da bude laganici i ne znam zašto nisam, pa imam jedan od zadataka da napravim kamene stvari, a ja budala nisam, moj brate, joj nemoj pas, molim te, op, dobro, tu je, ajde i ti, op, joj, pa ja ću ubi, buraz moj. Pratine moje, bukvalno sam svaki kamen zamijenio sa drvetom i pazi ovo, halo, skonto sam, rekao zašto ne bi ovako postavio slebove, bolan, pa to je to, da to bude u potpunosti, razumiješ. Gledaj sad, jel se može ući, može, jel se može izaći, može, gledaj, evo, ostavit ću i prozor, pa kod puklo, znači to je to. Ajde da kažemo da sam sad konačno u full završio ovaj prvi zadatak i dosta će mi biti, na primjer, bezbjednije, mogu ovdje još vrtanca kakva napraviti da slučajno ne mogu ovi mobovi izlazit. I to je to, kontaž, osigurao sam se po tom pitanju. E, onda možemo da krenemo i na one ostale zadatke, ali za sad ćemo ovdje da stanemo. Opet kažem, ako želite da nastavim s ovim, dole u komentarima to pišite i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro u novoj epizodi. Poj!